Večeras smo ovde da se zahvalimo našem narodu, našoj braći i našim sestrama sa Kosova i Metohije, našem narodu koji je još jednom u nizu podržao politiku predsednika Vučića i same Srpske liste. Srpska lista je na današnjim izborima podnela ubedljivu pobedu i od mogućih 10 mandata mi očekujemo da Srpska lista osvoji svih 10 mandata. Zahvaljujemo našem narodu i zbog toga što je prepoznao šta su uradili oni i šta nude oni, a šta smo uradili mi, šta radimo mi i šta nudimo mi. Kada kažem oni, onda mislim na udruženu opoziciju u našoj državi, čiji se jedan deo nalazi u Prištini, a drugi deo u samom Beogradu. Ne kažem to slučajno, kažem to zbog toga što su na današnjim izborima i jedni i drugi imali jedne te iste kandidate kao svoje kandidate na ovim izborima. To su Rada Trajković, to je Nenad Rašić, to su još neki ljudi koji rade isključivo u korist interesa u Prištini, ali i interesa Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i još nekih ljudi iz centralne Srbije. A ti ljudi su na današnjim izborima osvojili tačno onoliko glasova koliko je nedovoljno čak i za jednu statističku grešku. Predsednik Vučić, Vlada Republike Srbije i Kancelarija za Kosovo i Metohiju dugi niz godina rade na ovome, a to je da Srbi budu uspešni, da budu jedinstveni, da budu hrabri i da prave baš ovakve rezultate kao danas. I mi smo dugo godina sanjali taj san, a večeras taj san prestaje stvarnost svih nas. Srbija nema rezervni narod, a Srbi nemaju drugu državu osim svoje Republike Srbije. Za nas predaja nikada nije bila opcija i mi nastavljamo dalje sa našom politikom, jer odavde nema nazad.